Predviđeni su radovi kod Sukova, Sukovski potok, Bistrica, gde skoro svake godine imamo određene radove, Raslička reka, Izvor i Poljska Rožana. To su radovi koji će biti definisani za ovu godinu. Očekujemo da nakon usvajanja krajem ovog meseca, tokom marta krenemo sa procedurom javne nabavke i očekujemo aprila maja da se to krene sa realizacijom i završi u tom periodu. Koliko para, često i to kažemo, je ove godine izdvojeno, više ili na nivou od prošle godine? Na nivou od prošle godine 5 miliona dinara i očekujemo da sve ono što smo predvideli da bude rešeno upravo ovim novcem. Naravno, mi ćemo sarađivati i sa Republikom Srbijom, vidjet ćemo da li ćemo naći još neke izvore finansiranja osim ovih iz budžeta, tako da ćemo sigurno raditi još neke poslove, saradnje sa vodoprivrednim centrom Morava Niš, odnosno javno preduzeće Srbija vode. Dakle, to su neki naši izvori koji u narednom periodu mogu da nam budu pomoć i podrška na realizaciji ovih planova. U ovom trenutku možda je nezahvalno govoriti o kompletnom uređenju reke Bistrice. Sada govorimo, dakle, o onom delu pored Klanice. Verujem, to je jedno čvorište, vrlo nepristupačno i zato je potrebno, pretpostavljam, i uraditi jedan detaljan projekat. Jeste, kao što se rade projekti po deonicama na čitavom kompleksu potoka Rogoz i Bistrice, kao i Raslačke reke, znamo, definisali smo da upravo taj deo Bistrice je najrizičniji. To je most kod Automotosaveza, most kod Carlaha i naniže pored bivše Klanice, teška pristupačnost samoj reci Bistrici. To je ono što nas čeka u ovom narednom periodu. Nadam se u ovom predstojećem mandatu da će biti sve regulisano na najbolji mogući način, kako smo nivo bezbednosti od poplava bio na najviše mogućem nivou, a i sam izgled grada bi bio daleko lepši i daleko bolji. Svesni smo toga da je to najveći problem i projektanti će to regulisati na najbolji mogući način za zadovoljstvo svih nas.